Prva žetva koja nas očekuje u narednom periodu jeste žetva suncokreta, suncokret koji prvi stupa na red, a ove godine još brže zbog visokih temperatura koje pomeraju za 3 nedelje ranije nego lane. Suncokret se trenutno nalazi u fazi precvetavanja ili nalivanja zrna. Suncokret se trenutno nalazi u fazi naljevanja zrna i precvetavanja. U odličnoj kondiciji, naspram kukuruza, jer mu korijen ima veću apsorcionu moć, tako da on ne osjeti ovu suš koja je nastupila. Ovo sušno vreme suncokret podnosi dosta bolje za razliku od kukuruza i soje. Suncokret je najotporniji na sušu i to je ono što vadi ovu sezonu. Suncokret je u solidnom stanju, kao što ste vi rekli, on trpi dosta visoke temperature i trpi to odsustvo vlage, mada bi njemu isto godilo da bude malo kiše, bar neka količina. Da, spremno čekamo žetvu, kombajni se spremaju, mislim da će ove godine žetva biti nikad ranije, možda čak već, znači u drugoj polovini avgusta očekujem da će krenuti žetva suncokreta, koja je inače uvek bila početkom septembra, eventualno poslednji dani avgusta su bili. Ove godine, boga mi, biće, ako se nastavi ovako, možda i 15. 20. avgusta već žetva suncokreta. Neke 2 nedelje da kažu možda. Pa tako, da, 2 do 3 nedelje, ako se nastavi ovako vreme, a kako izgleda prognoza, biće jako toplo vreme, tako da biće dosta ranije nego ranije godine. Žetva suncokreta, kao što smo rekli, ove sezone usledit će dosta ranije, tako da se početak žetve u zavisnosti od useva do useva očekuje za 2 do 3 nedelje.